komedija romantična, da više mislim da se ljudi tome ne vraćaju kao nekoj pravoj stvari, nego dolaze da bi se opustili, rasteretili, nasmejali, malo zaboravili, jednostavno pustili brigu i sebe doveli u neko dobro raspoloženje. Meni je bilo to stvarno šokantno, da ljudi koji ne govore naš jezik, pomalo ga razumeju, dolaze i reaguju na takav način da kao da igramo na slovenačkom. Kakva je poruka predstave? Da se udaju žene, devojke mlade ili ne? Da je ulazak u brak iz ljubavi jedina prava odluka. Svi drugi razlozi su potpuno nebitni. Jer danas je trend, kao što i sama znaš, ljudi ulaze u neke odnose iz nekih koristi, benefita ili već kako hoćemo to da nazovemo. Sad ću ja malo da pričam, a ti gledaj u mene i divi se. Ti kad se izmeri, usta nisi zatvorila, samo kad si jela... E, ali priča pametno, pusti, slušaj sad ovo. Slušaj sad ovo. Pa hajde, hoćeš ti da se... Neću ništa, nemam šta da dodam. Danas nije trend da mlade žene, devojke, muškarci, svejedno, ulaze u neke odnose, da ne kažem u brakove, iz nekih razloga koji su potpuno nebitni. Da bi menjali buriće, na primjer. Buriće, da je sasvim očigledno da to neće biti dugotrajno i onda, mislim, za to uopšte ne mora. Zašto bi se to radilo? Možete budete s nekim u vezi, pa da više ne budete, a ne morate. To su crkvena venčanja. Čak mi se dešavalo da jedan isti pop mog prijatelja venča dva put. Ja sam bila u šoku, on njega pita da li si se obećao nekoj, a on ga venčao s prvom ženom. Mislim, to je sad sve to došlo dotle da je potpuno sve suludo. Ma, pa jeste! Pa ne. I ja mislim da moramo svi da govorimo o tome da je ljubav ta koja je važna i da je dobrota ta koja je važna, iako nam se u današnjem vremenu čini da je to sve potpuno nebitno. Gde smo se izgubili? Gde smo izgubili ljubav? Gde smo izgubili poštovanje? U shopping molu. Gde smo u shopping molu? Pa tako kaže Can iz Party Breakersa, ja njemu sve verujem, tako da... U shopping molu, na društvenim mrežama, Instagram, TikTok, Facebook, tu nam je sad, tu smo prebacili život. Kako svi se kunemo u to da kao nije nam važno, nisu nam važne te neke nevažne stvari, a zapravo hrlimo ka njima. To su ljudi koji lažu. On je rekao da dosta ljudi lažu, sad će on da objasni, pošto zna o ljudima koji lažu. Izvoli, Dušane. Da, evo, pa ja sam to rekao. I prvo, mislim, ja sam tu naveo sebe kao primjer. Ja prvi govorim, jao, kako mi treba, prvi lažem, idem u prirodu. Ali uhvatim se za telefon, idem u emisije i mislim, ne možemo da... Mislim, malo izbegavam to da sad previše kao kritikujem, viđam ja svakakve te odnose i ljubavne i svakakve, ali evo, ima isto jedna dobra pesma, ja njoj isto dosta verujem, Tanja Savić, Jedan zlatnik na oltaru, Na meni za ljubav staru. Ljudi preživljavaju svakakve svoje uspone i padove, imaju, svako ima neki svoj mrak. Mislim, mi se inače dosta šalimo, ali ja inače mislim za Natašu, koju dosta volim, a i poštujem i kao glumicu i kao koleginicu i kao čoveka, da ona ima jedan divan način da saopšti neke jako bitne teme na jedan dobar način. Kod nje nekako ne osjećam preveliku kritiku, dok ja to ne umem. Ja nekako kad to iznosim, ja ispada da kritikujem, ali mislim da ljudi razumeju da treba da rade ono što osjećaju dokle god to ne ugrožava druge. I to je cela filozofija. Ako vama prija jahta, idite na jahtu, ako hoćete u prirodu, u prirodu. Kome smeta, smeta. Kome ne smeta, ne smeta. Ako su oni srećni, ali lepo je Nataša rekla, mnogi se žale, ne valjam. I meni, ja sam bio isto anksiozan, prebrz, nervozan, prestao sam da pijem kafu koju obožavam. Evo već 20 dana, samo da dokažem sebi da mogu bez kafe i da vidim da mogu malo da se smirim. To je lična borba. Bravo. Znači, malo vodite lični kung fu. Bravo, bravo. Hvala. Bravo za taj challenge. Hvala. Peđa, koja je lična borba? Moja lična borba je, ja se lako, tako da kažem, ukalupim. I u ishranu, i u treninge, i u prirodu. Ja ovo sve o čemu on priča, ja vrlo lako osvestim kod sebe i ja to sve živim. Ja ne maštam o prirodi, ja budem u prirodi. Ja jedem iz svoje bašte, budem na svojoj reci, na svom splavu, šetam šumom, parkom. Nema to sad ću, kad ću, kad ja odmah delam. Ma ja to ništa. Ja sam kao većina, ja toliko pričam, a ništa. Ništa ne radim. Mislim, prvo kritikujem najviše sebe. Ja ću ovo, ja ću ono, ništa ne uradim. Znači, još uvek mi ono kažu, mlad glumac, ja nezaposlen, ono, nigde. Ali to kao, ja ću sutra, ja ću ovo, ja ću ono. Treba živeti i treba, ovo što je Nataša rekla, znati šta je bitno. Pogledaš u sunce, lep je dan, živiš u momentu, imaš divne ljude oko sebe i to je to. Poštuješ, sve je lepo, idemo dalje i samo smo živi i zdravi.
daj da probam, daj vidim. Ljulja, vodi ih tamo, molim, da probam. Nemoj, ajde da probamo, pa ajde idemo na probu, ajde. Nemojte ništa da brinete, ja ću sigurno ovaj rolat poneti, tako da ne sekirate se da mislite da ja nisam probala. Evo sad ode i nekako mi fali, kao da mi nek deo mene otiše. Pa jedva si čekao da ode. Pa da, ali mi tako imamo tu komunikaciju, ja tako sa svima i onda mi nekako... Posle bude kripa. Ali Dule, ako ti sad požuriš, možeš da je stigneš. Ja ću sam ovdje sve.